sam ja isto možda smatram nekim trenucima da ona mene želi izmanipuliše, da ovo, da ono. Jednostavno, šta ja znam, ja sam bio predan tome i to je, ja sam nju voleo, ono, jednostavno, i to je to, ne znam što da kažem. Pitaš me pitanje koje ono, da li je ili nije. Sad, bilo je, prošlo je i eto. Ali u tom momentu Luna ti se obratila i rekla, evo vidiš da ne voli, da ne voliš kučke. Pa ne volim, da volim, ne bih više bio sa njom. Alubirajući na to da si sada sa njom koja to nije. Pa ako ta riječ kučka nije bila pogrdna u tom trenutku, nego se odnosila na ženin seksepil ili šta već, kako onda to objašnjavaš? Ne znam šta želite da kažem, zaista. Pa da mi je bilo, da ja volim takve žene i da se ložim na takve žene, kako kažete, vjerojatno bih onda i ostao sa njom, ne bih tražio nešto drugo. Ali Slobo, ako reč kučka nije negativna, nego je izrečena u pozitivnom kontekstu, dobro. Zašto se onda ti to ne bi ložio? To nije ni pozitivan kontekst. Po meni neko manipuliše ljudima, nije uopšte pozitivno. To, znači, to je možda...